Danas ću vam pokazati kako da prihranite paradajz, papriku i krastavac i osigurate bogat prinos. Potrebno mi je 200 ml mleka. Mleko sadrži kalijum, kalcijum, sumpor, fosfor, magnezijum. Hranjive materije u mleku su savršeno izbalansirane i pružaju biljkama optimalan rast i poboljšavaju imunitet. Mleko štiti biljke od gljivica i virusa. Mleko sprečava pojavu pege, buđi i pepelnice. 200 ml mleka sipaću u flašu od 2 litre. Mleko ću razrediti sa 2 litre vode. Zatvorit ću flašu i dobro promućkati. Nemojte koristiti nerazblaženo mleko jer može izazvati trulež korena. Zalivati koren biljke jednom nedeljno. Zalivate rano ujutro ili kasno uveče. Možete zalivati paradajz, papriku i krastavac. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da napravite prihranu za paradajz da bi plodovi bili veliki i sočni. U bokal ću sipati litar mlake vode. Potreban mi je suvi kvasac. Kvasac je odličan u prihrani biljaka jer podstiče njihov rast. Kvasac sadrži vitamin B, minerale azot i fosfor i enzime koji u zemljištu aktivira delovanje dobrih bakterija. Ishrana biljaka kvascem efikasna je u svim fazama razvoja. Ubrzava cvetanje i sazrevanje ploda. U litar vode dodajem 10 grama suvog kvasca. Sada mi je potreban šećer. Šećer hrani dobre bakterije u zemljištu. Dodat ću i 1 supenu kašiku šećera. I sve ću dobro promešati. Jedna kesica kvasca od 10 grama ide na litar vode. Vi napravite količinu koja je vama potrebna. I ostavit ću sada da odstoji pola sata. Naše prirodno đubrivo je odstojalo i sada ćemo zaliti paradajz. Zalivajte paradajz 2 puta mesečno. Možete zalivati i papriku. I ako vam se dopada ovaj moj video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću pripremiti prirodno đubrivo za vašu baštu od kojeg će biljke bujati. Potrebne su mi ovsene pahuljice. 1 supenu kašiku ovsenih pahuljica samleću u mlinu za začine. Ovsene pahuljice bogate su azotom, fosforom, kalijumom, kalcijumom, koji pomaže biljkama i povrću da rastu. Poboljšat će strukturu zemljišta, hraneći korisne mikroorganizme. Potrebno mi je i pola litre mlake vode. Samlevene ovsene pahuljice sipaću u vodu. Promešat ću. I ostavit ću da odstoji 2 sata. pH vrednost ovsenih pahuljica je neutralna i neće izazvati neravnotežu u zemljištu. Nakon 2 sata stajanja procedit ću tečnost i razrediti sa 1,5 litara vode.
Promešat ću i naše đubrivo je spremno. Biljke zalivajte 1 puta mesečno. Paradajz, paprika i krastavac obožavaju ovo prirodno đubrivo. Biljke zalivajte rano ujutru ili kasno uveče. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću pripremiti prirodno đubrivo koje će zaštititi i izlečiti biljke od plamenjače. Plamenjača se pojavljuje posle dugog kišnog perioda i naglog otopljenja. Tada dolazi do velikog isparavanja i pojava gljivičnih oboljenja na povrću. Kada se oboljenja pojave, moramo ih brzo zaustaviti jer se gljivična oboljenja brzo šire. U bokal ću sipati pola litre mleka. Mleko sadrži kalijum, kalcijum, sumpor, fosfor, magnezijum. Hranjive materije u mleku su savršeno izbalansirane i omogućuju biljkama optimalan rast i poboljšava imunitet. Mleko štiti biljke od gljivica i virusa. Sada ću dodati 15 kapi joda. I sve ću promešati. Jod kod biljke reguliše protok vode i normalizuje apsorpciju kiseonika i uspostavlja proces fotosinteze. Jod sprečava nastanak gljivica, bakterija, virusa i istovremeno jača imunitet useva. Ovako dobijenu smesu sipaću u balon od 5 litara. I razredit ću sa 5 litara vode. I ovako dobijen rastvor sipat ću u prskalicu. Sa ovako dobijenim rastvorom prskamo povrće u večernjim satima. Paradajz, krastavac i krompir prskati jednom u 10 dana. Prskajte stabljiku i listove sa spoljašnje i unutrašnje strane. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!